Gde si, Mare, kućo? Pa nema te nigde. Sedi da popijemo. Jel ima neka nova pesma? Ne, a? A protesti i to pukloša nomade? Ma okej sam, da, žena, dete, šljaka. Nego si čuo ovo za mog drugara Saleta? Ode, moj Sale. A baš nas zvali na 20 godina maturi. Moji su drugovi, biseri. Po nešto srca kad se pije otkaz ljubi patos i psihički puca. Ko ima neke pare taj vuče lajne i bunca. Buraz, sve mi je to mučno sranje i užas da slušam. Do zida zadnja klupa, mali bursać zvani puškar. Bez puškice ne bi popunio ni đački leksikon. Al ušao u stranku i javno mutavi glupa. Maše tuđim doktoratom, svi znaju i ništa nikom. Druga klupa, do prozora, najbolja sica Marija. Šminkala se već sa 15, žurila da bude starija. Sa 40 hoće lice klinke, s botoksom pod kožom. Snima vlog o tome kako biti zadovoljan. Dovoljan sobom, Đura Kosijaner. Na čitri umeo sve da skine. Uvek žmureo dok solira. Sanjo svetle i bine. Kažu i sad se zanese. Digne, kaži prsti mali, pa otvori oči. Seti se da tezgari na svadbi. Debelu kocu Gagić i Marija prozvala grobom. Viđali je da u parku sama šapuće po noći. U pismu kaže pričala je s mrakom, ne sa sobom. I da joj je prošle godine mrak najzad rekao dođi. Neću na 20 godina mature. Nule u odlikaše, odlikaši u nule. Ispod odela životi na njima trule. I nikom nije drago što je tu, a glume. Neću na 20 godina mature. Sve sami skladni brakovi i uspeh. Ispod osmeha podsmeh. Iza lepih reči svakog gleda ko je prošao još gore pa se teži. Moji su dugovi, biseri, rasuti pred svinje. Cile treba da je cenjen, a nije. I zato ti je zapalio da ne bi pregoreo ovde obe diplome. U kofer i pokret ode. Marina je samohrana majka. Mali ognjen ne ispušta joypad. Grdila ga, bolje uči škole. On sad streamuje svoje igranje. Na tjubu pare mlati i ruga se njenoj profesorskoj plati. Vlaki uvek bio nacionalista, al dobar ko leba. I stvarno verovao da će radikali da nas pasu. Sad ga vodaju od mitinga do mitinga kad treba. I prete mu otpuštanjem ako neće u masu. Pa se jedno večer zaprio sa rakom. Iz klupe ortakom i puko sa šankom. Počeo da priča sve kad je viknuo da bi predsjednika odrao kao mačku raka. Vadi debe značku i razvuče kez rada. Radi u nevladinoj, bavi se ljudskim pravima. Ono sve sa očukom nikad nije prijavila. Al hrabri žene da prijave ako ih muž lema. Ona svoga voli, ona trpi ko njena keva. Neću na 20 godina mature. Nule u odlikaše, odlikaši u nule. Ispod odela životi na njima trule. I nikom nije drago što je tu, a glume. Neću na 20 godina mature. Da gledam Armagedon ispod armature. Svi se vesele, a svako tajno želi skroz. Da ga pregazi Bajagin voz. Moji su drugovi, obijene školjke. I ja sam i često maštam da naprosto odem. Znam da Nina ima lika, noću odvojene sobe. Al kao imamo dete, kao porodica i to sve. I znam da nikom nije tema kad se ubije goca. Jer ovaj svet je govno i ljudi su govna. Al ovo oko Saše stvarno nije cool. Brate, Sale sedeo sa mnom, bio mi najbolji drug. Umetnik, poznat, voljen, dobar. I odjednom, bam, pala mu klapna vozdra. Svi preneli, svi žale, vidim neki šire nonsens. Da je to poruka svetu, performance, koncept. Jebeba mater bre, Depra nije stav. Depra je bolest, ali nije bio zdrav. Uvek delovao veselo, pa da, glupi konju. Depresivci se osmehuju do dana kad se roknu. A ne znam više nikoga ko ne pije. Ko zaspi bez tableta ili da se drogom ne prebije. I svi se smeše kod tužne karikature. Jebalo vas 20 godina mature. Tako ti je to, moj Mare. Jebi ga. Ti me vučeš, ne? Dobro, ništa. Ćemo onda još jedno piće. Ajmo još po jedno. Ajde, pa valjda ova godina bude malo lepša nego prošla. Srećan ti 2020.